Kako je bio? Šta su za tebe govorili? Kako je bilo nekad u KP domu, kako je sad, kako se sadašnji upravnik Marko Sekulić trudi da je odustanu koje je KP dom, da napravi ono što je bilo u moje vreme. Bilo je tu pozitivnih komentara, odjednom su posle gostovanja Ivanović, odnosno Rakca, na vašoj televiziji, meni su tamo počeli da pišu na internetu, te da sam Mengele, te da sam zločinac, te da sam ovo, te da sam ono. Verovatno, gledajući tu emisiju, misleći da je to tako, ali nije tako. Jedna ustanova kao što je KP Dom je i suviše ozbiljna ustanova da bi se bavila pojedincima. Kako su se u Mitrovici upoznali Rakac i Siniša Petri i Zenica? Pa kada je Magdina grupa dovedena, koja je suđena u Subotici za ono za čega je suđena, tu su bile kazne od 20 godina, u ono vreme bila maksimalna kazna za Petrića, tu je bio Šekarić, Stavrić i da ne nabrajam. Ivanović, odnosno Rakac, je već krenuo u sukob. Tražio je da se o njemu priča. Mi smo hteli da on bude normalan, da imamo normalnu komunikaciju i kad je došao u sukob sa stražom, onda je to tako išao kako i on je sebe našao tu družeći se sa njima. Ali je tu bio među njima i Šekarić. Njegov otac je u Beogradu, često je dolazio kod mene, ja sad ne znam da li je on advokat ili je ginekolog. Ja sam samo rekao njemu, i otac od Stavrića i Šekarića dolazili su, ja kažem, ljudi, da ste vi ranije mislili o vašim sinovima, kao što sad mislite, oni ne bi bili u zatvoru. Ali dobro, mladi su ljudi. Šekarić je već studirao, mislim, druga ili treća godina prava, a Petrić je bio momčina, ladan, i kad sam ja vidio, procenio sam ga, vidim šta je, ja sam rekao, Šekariću, ti si obrazovan, odgovoran si mi za Petrića. Nemoj mu da dozvoliš da on iskazuje taj bes prema drugima i bes prema ustanovi, neće valjati za njega. I on kaže, upravniče, ja vam dajem reč, ovde je stvarno mnogo slobode za nas u odnosu na ono što su imali u Subotici. Pašte, mi nije ujutru, otvaraju se ćelije, oni izlaze, imaju šetnju, imaju da gledaju. Da gledaju televizor u jednu dnevnom boravku. Znači, to je za njih već mnogo. On kaže, ovde je za nas mnogo slobode. I Petrić je bio jako korektan dok je njega pokrivao Šekarić. U to vreme i Rakac je došao tamo i našao je on sebe. Već se tu, što kaže, pusti konja na livadu, preko pet brda naće sebi ravnog. Oni su se tu našli. I Šekarić je tražio od mene, molio me da ga zaposlim. On više ne može da prati ovoga Petrića. Vidi on da on iskače. Ja sam Šekarića zaposlio u biblioteku, pošto mi imamo dve biblioteke, i on je radio u biblioteci. I jedan dan mi je Šekarić rekao, upravniče, bole me noga. I kaže, ja bih vas molio da me pustite da idem na VMA. To je interesantno. I ja kažem, znaš šta, ja mogu da te pustim. Mogu da odredim stražara, da ide s tobom. A mogu i da te ne pustim. Vidim da si korektan i znam da ćeš se vratiti. On kaže, dajem reč. Pazi, osuđenik koji je suđen 13-14 godina. Ja ga puštam samo zato što je rekao, dajem reč. Verujem. Znam da govori istinu. I on ode na VMA, pregledajmo nogu, ne znam, to u redu je, bio je tu neki problem. Vrati se. Ja kažem, idi u petak i vrati se u ponedeljak. Znači, može i kuće dođe. I on dođe, tačno na vreme, kaže, upravniče, vratio sam se. Ja kažem, to sam i očekivao. Nije prošlo tri nedelje, dve, on opet kaže, upravniče, ja moram da idem na VMA. Ja kažem, znam da će se vratiti. Kaže, dajem reč. I ja ga pustim. Stvarno ga pustim u petak, četvrtak. I on ode i vrati se. I nije potrebno dve nedelje, kaže, upravniče, ja moram da idem hitno na VMA. Ja kažem, dobro, saglasan. I on ode i ne vrati se. I javlja se on meni, da li nevestinje i tu iz Hercegovine, i ja kažem, dobro, pa kakav ti to čovjek? Ja sam ti verovao. A on kaže, upravniče, niste me pitali da li ću se vratiti i nisam vam dao reč. Ja kažem, dobro, vratit ćeš se kad ti ne bude bilo baš po tamanu. Kad je došlo vreme sablja, oni su ga pokupili i dotrli u Mitrovicu. A Petrić je već u to vreme počeo da iskače. Jednostavno iskače. Šta je on uradio u Magdinoj grupi?
Petić je suđen za ubistvo onog momka maloga na Paliću. Taj mali ga je zamolio, rekao, Čiko, nemoj me ubiti. On je njega ubio. Ladno ga ubio. Prema tome, od cele ekipe koja je bila kod nas, Petić je bio za najteže delo. Znači, on je suđen maksimalno. I mi smo to gledali da pokrijemo da to bude sve kako treba i onda normalno... Kako je on završio kod Luke Bojovića i uhapšen? To ne znam, to ne znam. Mi smo dobili iz ministarstva dopis da jedan deo osuđenika prebacimo na Kosovo. Kod mene je bio u to vreme i Hoti. Oni su se po nalogu ministarstva bili su prebačeni. Da li nisu otišu Niš iz Niša na Kosovo, u istok, uglavnom oni su se tamo našli. Članovi Magdine grupe su ti govorili da su oni išli u Mađarsku da ubijaju Ustaše, da su ova pljačka i ubistva radili honorarno, neke od njih su bili i u Arkanovim tigrovima. Ko su zapravo oni? Mačijar, zvali smo ga Mačak, on je bio sa njima. On je njima dao oružje. Ali on bio korektan. Vrlo korektan i jednog dana posetio ga je Željko Ražnjatović Arkan. Ja sam dozvolio tu posetu, on je bio vrlo korektan. Izdržao je kaznu, ja sam ga zaposlio, radio u metalnom pogonu, čak sam ga pustio kući jednom dode. Magda je bio tu zla. On je legionar. On je bio legionar. Ja sam bio u Mađarskoj, u Budimpešti, u poseti Ministarstvo pravde, odnosno resoru za izvršenje krivičnih sankcija i oni su nas vodili u zatvor u Budimpešti gde je kazno izdržao Magda. Ali zapamtite, rekao sam da je kapetan Sremska Mitrovica humanizacija. To je hotel opasan zidom u odnosu na zatvor u Budimpešti gde je Magda izdržao kaznu. Zapamtite, kod nas nema šanse da neko nosi oruđe. Kod nas nema šanse da stražar vodi Šarplanince ili nemačkog ovčara za sobom u krugu. Kod Mađara u zgradi stražar nosi pušku i pored njega je onaj, da nije Šarplaninac, već neki mađarski ovčar. A Magda je bio u ćeliji, oni su nam rekli da je taka ćelija da mu doziraju kiseonik i da je maltene ćelija staklena. To je strašno videti. Dok su oni kod nas imali sasvim drugi tretman. Marinko Magda je također bio Arkanov borac. Ja ne znam. Samo znam da sam sedio sa Toletom i Karadžićem, predsjednikom Fudbalskog saveza. On je u to vreme u Subotici, znam da je bio direktor 29. novembra, znam da ima svoju prijatnu firmu. Mi smo dobri bili. I ja i Tole smo izašli na ručak. I ja kažem, Tole, da li ti znaš da su oni kod tebe bili u kući provalili i da su ti bili u sobi. U spavaćoj sobi. I Tole gleda u mene i tog momenta kaže da znam. Da sam mrdno ubili bi me. Ja mu kažem, Tole, izvršioci su u Mitrovici. Ali naredbodavac ne zna se ko je. Evo Toleta Karadžića. Kod njega su Magdina grupa bila u sobi. I Tole kaže, ja sam samo oči otvorio, zažmurio, čekao sam kad će da puca. I moj kašika ispala iz ruku. To je strašno. Magda je bio zver. Nemački ovčar, ili onaj kod ovoga, kad su mu upali u kuću, kad je vidio Magdu, on je vidio da je Magda veća zver od njega i on se jadan sklonio, počeo da cvile. Znači, isto je to. Da je pas osetio da je Magda veća zver od njega. I da se on poplašio. Nije smio da reaguje. To je Magda bio. Oni su bili sa Magdom. Magda je to radio. Magda je svoj imao interes. Jednostavno, šta je on radio? Niko njega nije poslao. Sam je on to radio. Ne treba tu mnogo mudrosti. Zašto bi on išao da ubija, kao ubio Ustaše po Mađarsku? Pa što je ubio ljude po Srbiji? Znači, to su njihove priče. To nije tačno. Šta su oni pričali? Da su oni po zadatku ubijali Ustaše po Mađarsku? Da kakvi zadatku? To oni izmišljaju, pazi, dođu kap je dobi, pričaju, pričaju. Šta su pričali? Da su oni po zadatku. Kakvom zadatku? Znam ja šta je zadatak, čoče. Niko u državi Srbiji takima ne daje zadatak. Niko. Bože sačuvaj. To je samo išlo da pljačka, da uzima, da to što je moglo. Zato kažem, ovaj Šekarić nije, on tu nije, bio je sa njima, ali vidio sam da nije to. Petrić je napravio to što je napravio. Zato je suđen. Šta ti je Petrić govorio sad? Ništa. Petrić? Pa ni ovaj govorio ništa. Pa nema se upravnikom rasprave. Pa vi mislite da upravnik raspravlja sa njima tako i da oni upravniku mogu da kaže što hoće? Pa nema šanse. To je takva disciplina bila.
da oni njihove da ćuti i da slušaju. Nema diskusije. Ko je Sinišu Petrića, Zenicu i Rakca puštao da budu čast crvene beretke, da idu da se bore na Kosovu, u Bosnu? E pa to o čemu znaju, se radi? To oni znaju. Dok su bili u Kape domu, oni su bili osuđenici. Mi smo njih prebacili za Niš, a gde su oni iz Niša otišli ako su bili prebačeni na Kosovo? Da izdržavaju kaznu. I kad se desilo to što se desilo, to je priča posebna. To ja o tome ništa ne znam. Što dalje? To ja ne znam. Prema tome, ja sam pitan po tom pitanju. Od strane haških istražitelja. Šta su pitan? Pa baš to. Da li je to moguće? Jak što nije moguće. Iz Sremske Mitrovice nijedan osuđenik nije otišao na ratište da bi ga mi pustili i dali dede na ratu. Nije tačno. Nijedan. Sremska Mitrovica je evropski nivo izdržavanja, tu nam dolaze međunarodni crveni krst, kod nas nema šanse da se nešto tako desi. Da li Arkan dolazi u Mitrovicu da mobiliše zatvorenike, najveće ubice i da ih vodi u rat da postanu narodni heroji? Ne, to nije tačno. Arkan je došao kod nas, to je bilo 99. kada je zatvoren ovaj Mima Jarković. On je došao da obiđe Mimu Jarkovića. To je njegov kum. Da, to je moj kum. I došao je da ga obiđe, da pita da li može, ako može, zašto da ne, pa i drugi dolaze. Onda sam ga ja proveo kroz krug i pokazao sam šta misije o bezbednosti, visoko je ocenio to. Onda smo rekli da su kod nas Šiptari, teroristica Kosova, da su kod nas ministar vojske iz Bukošijeve vlade. I on kaže, želim da ga poznam. Ako što nemam problema. Kaže, ja imam to neke sokove, imam to neko voće. I on im kaže, gospodine, ja sam Željko Ražnjatović, Arkan, komadant i tako dalje. Došao sam da vas posetim, pošto ste vi ministar i nalazite se u našim zatvorima, a nadam se da bi vi mene posetili da sam ja dospeo u vaše zatvore. Šta će čovjek da kaže? Bio je korektan i mi smo bili korektni. Prema tome, mi smo imali 420 Albanaca koji su kod nas izdržavali kaznu. Vi ste odavno sumnjali na Jerkovića? Da. Mima Jerković je poznat meni još sa ratišta. Šta je radio? Znamo njegove gluposti, šta je sve radio. Prema tome, dok je ovde naša vojska ginula i naši ljudi, Mima Jerković je s druge strane bavio se drugim poslovima, nije moje da kažem ovde, i Ljubiša Petković, pukovnik KOS-a, je jasno meni rekao do znanja, dok mi ovde ginemo, Mima Jerković sa druge strane radi to, to, to i to. Optuživaju su ga da je pokrao u Borovu neke gume. Bilo je reči. I za gume, i za drvo, i za naftu, i da ja ne pričam šta je tu sve bilo. U čega se on sve upetljavao, ja ne znam. Samo znam da je jedan moj prijatelj, Konjević, direktor filijale Vojvođanske banke iz Topole, dospeo zatvora, i to mislim da li je 7,5 ili 8,5 ili 9,5 godina, ne znam sad tačno, zato što je po nalogu guvernera Narodne banke, direktor Vojvođanske banke, naredio direktoru u Topoli da se dođe u Novi Sad i da se iz trezora dobije 1.350.000 maraka da se Mimi Jerkoviću da u kešu. I Mima Jerković otišao preko granice u Hrvatsku. Šta je on kupio? Ne znam, samo znam da je podmitio carinike i da su svi posle dospeli kod mene u pritvor. I bili su u pritvoru 4-5 meseci. I kada me jedan funkcioner pitao dokle će oni da budu, ako sam dok ne uhapsite, Mimo Jerkovića. I sutradan Mima je doveden. Mima je doveden u Kape dom Sremska Mitrovica, ofarban u crno, i bio je sa dokumentima jednog muslimana, ime tog muslimana, baš onako. I ja mu kažem, i Mima Jerkoviću, sad on gleda ovo, ovi momci leže ovde, eno ti ga Konjević leži u zatvoru zbog tebe, a ti se šetaš po Novom Sadu sa dokumentima muslimana tog i tog. E, Mima Jerkoviću, ne može to tako. I Mima Jerković je bio kod nas u pritvoru i ne znam koliko je postao osuđen, 7 godine, ostalo 3,5 godine, i desilo se ovo da
on bude zaštićen i sve do Košarića i Mima Jerković voza se po Vojvodini, vozao i ga njih 4-5 i žandarmerije, čak i jedan Šulković je pogino i tako. Dokle će ga vozati, ne znam. Mima Jerković je to. Odakle mu tolke pare da kupi sve to, dobro znate, ali eto. A šta je Arkan rekao za njega kada je došao? Pa rekao je baš da nije normalan. Evo, u tom smislu, Arkan je znao i da opsuje i znao i ovo i ono, ali rekao, nije normalan. Šta mu je sve to trebalo? No, Mima nije bio sirotinja. Mima se obezbedio i Mima je... Znao je i da napravi posao. Mima je znao da napravi. Ali Mimi su omogućili drugi da napravi posao. On je svoje ime stavio da bi neko iza njega stavio. Ja znam ko je stavio. I kad sam ja Konjiću rekao, Konjiću, napiši. Ne možeš ti da izdržiš kaznu 8-9 godina. Zato što ti sakrivaš te koji su ti naredili da mu se da 1.300.000 maraka. Napiši. I on kaže upravo, ta napiši, žena ti je kod kuće i dvoje dece, bre, sirotinja, ej, bre. I on napiše, ja to odnesem ministru, Aranđer Markičević je bio. Ja kažem, ministre, vidite šta je istina. Guverner je naredio direktoru Vojvođanske banke ovaj njegov i da on dođe po pare. I on mu dao. Ali sam rekao, zapamti, tebi će direktor Vojvođanske banke doći jedan po dva puta u posetu. I još će ti ovaj doći iz Mitrovice 3 puta, direktor filijale. I posto ga kraj. Zaboravit će te, a žena će ti da gladuje, deca neće imati leba dedu. I desilo se da je zamjenik direktora Vojvođanske banke došao u posetu, baš u vreme bombardovanja, a da je direktorica filijale iz Sremske Mitrovice 3 puta bila i doviđenja. I ja ga nateram da napišu, napišu. Ja odesem, bio je u to vreme Markičević, posle došao Janković. I Markičević je rekao, dobro. I on je to pogledao i poslije toga nije sastavio ni 2 nedelje, dobijamo rešenje da se on pušta iz zatvora, da mu se poništava i ponovo suđen i on je oslobođen. I posle me Konje je zvao da dođe, da bude njegov gost u Topoli, jer da nije bilo mene, on bi još izašao iz zatvora. Dobro, izašao bi, sad je to već davno bilo, ali pazite kako čovjek pošteno može da strada. Koliko je Albanaca bilo u zatvoru? Bilo je 420. Od toga je bilo jedno 40 do 50 pravosnažno presuđeno, osuđeni za terorizam. To su oni koji su sačekivali našu policijsku patrolu pre rata. Tamo iz Bunja pobili. Nemaš ti u tim ljudi više neki terorista. Ali on je u civilu. On nosi pušku, ne znaš ti da li je on vojnik, kada je vojnik vidiš ga od uniforme. I oni su ubijali našu policiju. I posle 5. oktobra, 5. 11. organizaciju pobunu, Albanci se puštaju svi. Pazite, da se puštaju oni koji su dovedeni za vreme rata u redu, ali da se puštaju oni koji su pravosnažno osuđeni. Pa mi smo otkrili Mazrekua. Kod nas u Mitrovici on otkriva. Ja sam njih dobio 420 vezane manilom. Niko nije znao kako se ko zove. Mi nismo znali ko je ko. Ko je Mazreku? Pa to je onaj što je sekao deci prste ruke i palio u onoj Foruni. To je on. Kod nas je otkriven. I pitam ovoga kako se zove ovaj. On kaže tako. Onda pitam ovoga kako se zove ovaj. I tako smo mi došli. Došli su ljudi koji to treba da urade, nije to moje. I tako smo otkrili da je Mazreku to radio, da je palio. Onda je on njih vodio tamo na Kosovo da im pokaže kako je on seko ljudi bacao u Forunu tamo, decu i sve. Znate vi, to je bilo javno na televiziji. I taj je pušten Mazreku. I on je pušten. Ko je Hoti? Hoti je bio planiran od strane Amerikanaca za predsjednika Kosova. On je bio magistar u ono vreme opšte narodne odbrane, suđen je politički. Vidjet ćete, Hoti tu stoji, odavno suđen, kada je suđen još u ono vreme više puta Izetbegović, onda je tu bio Tuđman, Hoti i tako, imam ja tu. I vidjet ćete, on je suđen i ja njega pitao ovako, dobro Hoti, šta je sad ovo? A on meni kaže, upravnik, za 3 meseca Kosovo republik, a sloba u zatvor. A ja kažem, Hoti, sad ne može. Sad ćeš srpski da govoriš. Nema više albanski. Kad ti dođe posjeta, samo srpski. Advokat, samo srpski. Ja kažem, odakle tebi? Amerikanci, kažem. Ja pitam Hotija, šta se to dešava, šta će to biti? Kaže, za 3 meseca Kosovo republik, a slobu zatvor. Pa to nije bilo tako. To mi Hoti u zatvoru, rekao. Pa je on bio intelektualac, sa njim sediš i razgovaraš. Sediš, poručiš mu kafu i mi pričamo. E tu je bilo moje što sam ja sedio sa osuđenicima. Šta ti je ispričao on? Pa da su oni njega odavno već vrbovali,
da je on radio za njihove interese, da je na Kosovu. Oni su prvo politički krenuli, on je čisto politički, on nije podržavao ove oružane sukobe. Kad je došao do toga, on je vidio svoj kraj. On je znao da to ne valja. On je vidio da isplivavaju neki koji nisu politički. Ovo što je sad, to nije Koti bilo ni blizu. A sad imate u Albaniji, imate prelaz sa Kosova u Albaniju, zove se Koti, po njemu. I on je kod nas izdržavao vrlo korektno kaznu i mi su bili korektni. I čak kad je odlazio na Kosovo, smo dobili nalog da ga prebacimo, on mi kaže, upravniče, ja mogu da se zahvalim vama, ovde visoko profesionalno, visoko korektno, ali kaže, kad me bude pustili i ja moram drugačije da pričam, samo ti pričam. Kad je otišao na Kosovo, on je pričao kako ste ga mučili, kako? Ne, nije pričao. On je pušten i nije sastojio 100 metara, ubili su ga. Gde? Na Kosovo. Iako je on bio od Amerikanaca predviđen za predsjednika Kosova, da. Ubili su ga da bi ubil, postao neko drugi. Ubili ga njegovi. Njemu je kazna istekla. Prebačen na Kosovo, bio je nalog da svi Šiptari iz Srbije prebacaju se na Kosovo. Mi smo i prebacili na Kosovo. I on je postao kazna istekla, pušten i kaže da su ga njegovi likvidirali. Poslije su dolazili mene da pitaju za njega, kako što on je od nas otišao redovno. Otišao redovno papirima, ne možeš ti da pustiš nikoga ako ne dobiješ papir, znači pušten je. On njima je smetao. On je trebao da bude predsjednik Kosova. I bio bi predsjednik Kosova. Oni su ali bio je i suviše miroljubiv za ono što se dešava. Da, on nije podržao baš tako oružano. On je sam rekao da to ne je dobro. A je vam govorio o Tačiju, Haradinaju? U pričama sa njim oni nisu postojali. On je govorio o drugim ljudima. Govorio je o ljudima koji su ga posećivali. Govorio o taj Crveni krst je redovno dolazio. On je stalno bio na vezi sa njima. Prekinuli smo priču o tom famoznom Rusu koji je bio pripadnik njihovi Kobri. Kako se on našao u Mitrovici? On je bio na moru, na Jadranu i verovatno su nešto radili, uglavnom oko novaca su se posvađali. On je imao neka ulaganja tamo. Ovi su ga izvarali i on je to njima rekao da po ruskom sistemu za tako nešto glava se gubi. I onda su oni mislili da se on šali. I onda je rekao da to tako mora da bude, tu opraštanja nema i on je ubio toga. I osuđen je, valjda 17 godina ili 15, uglavnom toliko je suđen. A gde se desilo to ubije? U Crnoj Gori, negdje oko Budve tamo. On je njima rekao da zato ne može, nema druge kazne. I oni mislili da se on šali. Smrtna kazna? Da, samo smrtna kazna. A bio je u specijalnim jedinicama u Kobrama i on kaže da kad ga pitaju, dakle, on kaže iz NDA, zajednica nezavisnih država, inače. I on je to tamo uradio, kako je rekao. I nisu on to ni opiru, njega su ukapsili i doveli u Mitrovicu, pošto on stranac, izdržava kaznu Mitrovici i imao je kod nas privilegije. Eto, nikoga da ne dira, on nikog nije dirao. I prilikom posete ruskog atašeja, da li je bio atašej ili prvi sekretar, doktor Stjepanjak, tako? I on kaže, eto, sad ću da okupim sve Ruse. A meni je Žumiga bio dobar, rekao sam, Žumiga, ja hoću da znam šta Rusi rade. Jer mi smo gajili onaj sistem, LOSA, to se znači Lopovska obavještajna služba. To se gajilo, pa ne može bez toga. Ja, da date danas jednom osuđeniku 10 maraka u ono vreme, i da pratim. Ja ću ujutro znati kome je on to dao. I kuda je to sve prošlo? To se jako dobro se to ucenilo i poštovalo. Mi smo znali te da nagrađujemo. A zašto? Pa on je već u zatvoru. On hoće da ima posetu žene, on hoće da ima posetu ovoga, onoga. Uradi nešto da bi to zaslužio. I Rus, kad je došao, on kaže svim Rusima. Kaže, vi živite u hotelu koji je opasan zidom. Jel vam jasno? Oni kome ne veruju. Kaže, da ste u Rusiji, u Sibiru, jel bi znali šta bi tamo jeli 6 dana? A on je naš topla duša, da popio onu rakiju, kapedonku, sam. Ovi pa, kaže, kupus. A on kaže, ali znate šta bi 7. dan jeli? On je pa, kaže, opet kupus. Teo je da zna, ej bre, pa ovo je država u vreme bombardovanja, krize, osuđenici imaju 3 obroka. Ono su i 4, i svaki dan meso. Šta je pričao o svom životu? Žumiga? Pa di je bio sve, di je bio na ratištu, di je bio u Afganistanu. Pa imali su zadatke da vataju te Afganistance uživo, što kaže.
gdje sve nije bio, Bože me. I onda ja sedim sa njim, razgovaram. Pazite, on nema potrebe meni da laže. A i ne može da laže, ali ja vidim da laže, ali ne, to mi znam. On čovjek kaže, teško je bilo, žao mu je što je sad ovde, žao mu je što ga niko od Rusije i iz Rusije ne vadi. Ja sam, pazi, da si zaslužio, verovatno bi te izvadili, ali ti si uradio nešto što se kosi sa vašim pravilima, ti si se obučavao da budeš korektan, da budeš za državu Rusiju, da ubijaš srpski narod. Kaže, nisam bio Srbina. A to bio neki Albanac, da su oni petljali nešto, otko zna. Uglavnom, mogu da kažem, momčina, pravi momčina, čak dogurovala do nekog čina, nisam kapetan. Pa ste imali smo mi takvi Rumune koji su bili u sekretu, to je njihovoj policiji, kako se zvala. Imali smo mi, a što se tiče Rusa, pa svi su oni bili u nekim jedinicama, čovječe, svi su bili u Afganistanu, to ratovalo stalno tamo. Imali smo jednoga koji je bio mašinski inženjer, konstruktor aviona. Taj nam radio ikone, Bože sa čoje. Rusi obrazovani. Otkud ono u Mitrovici? Pa ne u Mitrovici, u zatvoru. Isto su tako negdje nešto švercovali, trgovali, jer Rusi su krenuli na Jadran da kupuju i onda tu uđu u neki posao, ovi izvaraju, ovi odmah likvidiraju. Nema to opraštanje. Čovječe, konstruktor, ovi je mašinski inženjer, čovječe, daš ti šta je to? Ja nekako, odmah ideš u proizvodnju. Konstruiš i prikolicu, radi šta hoćeš, ali mi imamo proizvodnju. Nama su trebali ti... Konstruktor ruskih aviona, konstruktor prikolica u KP domu u Mitrovici. Imali smo problem okretnice na prikolici. Imamo Rusa, inženjera, imamo naš inženjer, oni sede razgovaraju, čovječ, pa znate šta je, koji to tim bio? Mi to sve imamo. A šta je taj inženjer uradio? Pa jeste ubistvo, samo ubistvo. Rusi ovde ništa drugo i ne urade, sem ubistvo. Naši ne mogu da shvate pod njihovim nekim ruskim tim običajima podzemlja, prevariš, smrtna kazna. A ovi naši misle da možda prevare, pa ne vredi. Ne vredi, kod Rusa je to gotovo. Znači, imali smo kompletnu ekipu, jedno 30-40 Rusa koji su bili maheri. Ali sa njima nije bilo problema. Nije bilo problema. Jesu neki od tih Rusa ratovali na srpskoj strani po ratištima Bosne, Hrvatske, Kosova? Ne, nijedan. Oni su došli tu da urade, Crna Gora je bila interesantna. Oni su u Crnoj Gori radili, s kim su radili, to ne znam, to mene nije interesovalo, nisu ni drugo radili, oni su radili neka druga laganja, oni su imali novaca. I tu dođu za glave, imali smo jednog električara, to je nam isto bio strašan električar, nema boljega, ovi moji civili nisu bili ni do kolena. I on je čovjek radio ikone, da napravi Svetog Nikolu, da napravi Svetog Luku, radio ikone, mi smo te ikone poklanjali, kad ja negdje idem u posetu, onda mi tu ikonu nosimo sa posvetom i tako. Imali smo dosta Turaka i došli su nam iz ambasade Turske, dok je bilo on Tanci Čiler. I mi njima sad damo kasetu da on to pogledaju. Gledaju Turci, ne mogu da veruju. Kaže, ovo je banja. Ja kažem, nije banja, ovo je zatvor. Da, zatvor. Da. Ja njih unutra. Kad su oni to videli, ja okupio Turke. Kad je slava, ja njih okupim. Tu malo damo šta oni hoće da popiju sokova, kafe i sve ostalo. Cigare i kafe, to je platežno sredstvo, to je nema zlata, zlato ne vredi toliko koliko vredi cigare i kafe u zatvoru. I oni su to bili. Imao sam jednog Sejdu Turčina, imao jedno 130 kila. I on mi kaže jedan dan, upravniče, da vam kažem kuda sve droga ide. Bio sam Sejdu da ti nešto kažem, to mene ne interesuje. Ja nisam iz tog filma. Ali kaže, a on je bio šef, povezivo je zapad sa istokom. I on je tu bio. Kao što je bio Karakafa. To je bio še baš do kraja. Ja ušem sad i da to ne... Mene to ne interesuje. A on, 130 kila, znaš ti šta je to čoveče, kad on sedne i kad on okupi osuđenike. I to tako. Oni peru noge, Romi peru noge od cigare baca, a Srbima baca ovako po kutiju, znaš. Srbi su kao zaslužni, dobio kutio, a Romi dobio po dva komada ili po jedan. I ja upadam, kad sam ja uspao, on sedi. Ja sam sve i do 500 godina ste vi nas tako zajebavali, sad ti Srbi peru noge i Romi jebem ti sunce. Ja sam, sad ćeš sve idu u proizvodnju. Ima da te skinem na 80 kila. I ja njegu u proizvodnju, idu na posao. A u njegovom ormanu pun orman cigara. I to čovjek kvalitu, ne pušim ja pa i ne znam te cigare. I ja kažem, ostavite mu dva boksa, a ostalo podelite sirotinje. Ojoj, pa to je, kada ste zlato delili sirotinje i cigare u to vreme, bombardovanja, nestašice i svega. I sve ide radi u proizvodnji, ja obilazim redovno, radi tu, ne, tu ima posla. I drži. I stvarno je on omršav i je došao na jedno
90 kilo. Ja što sam sedao, kažu upravniče, nikad se lepše nisam osjećao. Šta mi je rekao Sejdo, kuda idu putevi droge? Sve. Pa on je bio šef za taj region. On je bio šef za region, njemu su se, znači on obilazi, on gospodin, sedu u avion, ide tamo, ide ovamo, i on je šef. Ja što to mene interesuje, imaš ti ove iz državne bezbednosti, imaš i supa, pa ti sa njima, šta će ja sa tim jebem ti? Pa to mene interesuje. Ko je Kara Kafa? A taj je bio glavni šef, taj je bio glavni bos. I on je tražio, on je kod nas održavao cveće. Cveće. On je začetnik svog onog cveća što je u kapedomu Karakafa. On je bio opasan. I na jednom suđenju, tako je neki naš lokalni, da ne kažem lopov, nešto radio, pravio belaje, tako i Karakafa je na suđenju i oni kažu, eto, izjava tog osuđenika iz Jarka je taka. I Karakafa kaže, vi mene zovete za njega? Kaže, on je prašina. Teo je da kaže da je on bos i da za njega taj prašina. Kaže, on je za mene prašina. Karakafa je bio najveći narkodiler u Evropi. On bio šef, bos. U Mitrovici tražio cveće da održava. I on to održava. Kako se našao u Mitrovici? Uvatili ga i održava, izdržao kaznu i pušten. On ne priča. On se ponokao, svaki torčin, on je vrlo korektan, on je uljudan, on se uvek smeši, nema njemu da nešto treba, pomaže drugima, pazi, on je bos. Što bi se on puštao na nivou, ozbiljno? Ja nisam nikad ulazio u razgovore sa takvima. A su pokušali da ga spasu? Niko nije dolazio za njega i niko nije dolazio, niti je šta nudio. Znam da je bio jedan iz Slovenije, taj suđen, valjda 15 godina, ili da je osel, da li 10 ili 15, ne znam tačno, mislim da je 10 godina, znam da su njegovi bili spremni da dosta plate nekom u državi i da se on pusti. U moje vreme nije moglo da prođe. Onog momenta kad sam ja otišao i kad su oterali nas 5. oktobra, osel je navodno pobegao iskopo ispod zida. A znate vi da je 2,5 metara temelj zida, 2,5 metara, što to ne može da se iskopa, jer dole voda. I on je. I onda je u Sloveniji ima lanac hotela. Jedna komšinica tamo radila, šila zavese, i on joj kaže, jeste vi iz Mitrovića? Kaže, da, jeste vi znali da ima tamo kapedom? Kako ne znala, pa ja živim tamo. Kaže, a jeste vi znali Trivo Ivkovića? Kaže, da, on je komšija. E, kaže, kod njega nije bilo zajbancija. A kaže, posle, skupo me koštalo ovo bekstvo. On je pobegao. A vamo se pustila priča u javnosti da je iskopo ispod zida. Nema šanse. Kako je Karakafa izašao? Istekla mu kazna. Koliko je bio osuđen? Ja ne znam, mislim 10-15 godina. Ne, mislim, pa ne ide. I šta on, iako je big boss, on do kraja mora da izdrži kaznu? Izdrži do kraja. Zašto da ne? Pa zašto? Pa. Mislim, u ono vreme nije bilo pomilovanje za njih. Za narkomane nije bilo pomilovanje. Možda ako upravnik dao 3 meseca koliko je mogao da da. Inače, ništa. Ja sam dao pomilovanje za one osuđenike koji su bili na ratištu. I čim dođe, kaže, imaš 3 meseca od mene. Koji su bili na ratištu. Znači, to sam smatrao da si odradio svoj deo patriotizam. Pozvan si, išao si u vojsku, došao si u zatvor, nisam ga pitao zašto, država je smatrala da treba da ide u zatvor, ali sam imao prava da im dam 3 meseca, ako sam od mene 3 meseca. Ako su bili borci? Ako su bili borci, bili u vojci, pa ljudi, ona imao, pa kažu, opravljaju, ja bio na ratištu, dono kući bombu, pa što si je dono? I dobiješ godin dana zatvora. Pa bilo je slučaj da čovjek, jedan slučaj je vrlo interesantan, i to jednom našem borcu iz Zvornika. Pera Guslar. On je bio borac tu u Zvorniku, to je brigada kako se zvala, on i sin. I sin mu je poginuo. I on je na ratištu bio na toj liniji i kažu, Pero, poginuo ti je sin. I on onako ostaje pušku i onako preko mosta. Pazite. Preko mosta. I kako je prešao most, naša ga patrola zustaje. I normalno,
šta će tebi bomba, šta će te pištolj, kaže, ama ljudi, sin mi je poginuo. I oni tup napišu krivičnu prijavu. I njega osude, valjda godinu po dana. Ja kažem, slušaj, oni su tebe osudili. Kod mene si. Smatraj se da nisi osuđen. Ideš na veliki salaš i bit ćeš, živećeš tamo i pustit ću te kući da ideš. Tad mi je prvi put ovako bila. Ko je bio taj policajac? Kao je bio neki musliman. Ja sam, i naši te osudili. Eto je bila. Prvi put da imaš sa čovjekom koji je, etako. A za ove druge, nema. Imali smo mi policajca u Loznici. Na čovjek. I kaže, vidim po poternici da je taj lokalni kriminalac i da treba da ga hapsim. I vidim ga da je parkirao kola. I ja stajem pred njega i kažem, izađi napolje iz kola. Saobraćam policajca. I kaže, on pali kola pravo na mene. Udari me, prebaci me preko kola. Kaže, ja padem. I on ubacuje u rikverc i kreće u rikverc prema njemu. I kaže, ja vadim pištolj, pucam i ubim ga. Jedi merko. I njegova suda. Ali to je bilo vreme kad su kriminalci hapsili policajca. Izgleda. I sad on došao kod mene, ja to vidim, pročitam ja to. Ja sam veliki salaš. On je pušten, izdržao je nešto od kazne, pustio sam ga, tražio sam da ide ranije kući i bili su fair. Primili su ga nazad do policije. Znači, ima tu i nepravdi. Pa vidiš, krene kriminalac na tebe koji po poternici i udarite kolima i prebacite preko kola. I ti sad gledaš šta ćeš, on će da ga prepegla da gubi. I ovadi pištolj, puca njega, njega sud osudi, zašto on puca? I to se dešavalo. Kako si upoznao Arkana? Pa njega sam ja znao ovako po pričama. I jednom prilikom sedio sam u Hajatu i prolazio pored mene i on se meni javlja, ja se njemu javim i ja njemu dam vizit kartu i on meni da vizit kartu i kaže on meni, posjetit ću vas. Jukru, nema nikakvih problema. I dođe on kod mene, bio je on, bio je Bega Vujičić, taj iz Gline, legendarni Bega Vujičić. I onda smo mi tako prošli malo kroz Kape dom i da obiđe svog prijatelja. Onda me Arkan zvao da budem njegov gost. I ja odem kod njega i ovako slike sam mu okrenuo se, a bio je tu Šekularac kod Arkana. I sad mi je drago da upoznam Šekularca. Kad je on pogledao Šekularca, ovaj jedan kod dete od 5 godina, skočio napolje. Ja se okrenuo, kažem, donio sam ti slike, rudar. I on ovako pogledao mene. Kaže, ti znaš? Još sam znao. Sve završi. Kakav rudar? Pa njegovo je zaštićeno ime u jednoj operaciji bila rudar. I taj što mi je rekao bio je načelnik savezne UDBA. I kaže, onda smo mu rekli da nipošto ne kupi kola. I on kupi kola. I vozi kroz Beograd, zaustavi ga patrola i on pobegne patrola. I patrola za njim. I dođu do stana i on puca rani oba dvojicu. I kaže, mi njega u CZ, ne znam šta će sa njim bo. I drži ovo, drži ono, jedva smo mi to, kaže, ispeglali. I onda je on ima tu, što kaže, ulogu veliku i dolazi kod mene i kaže, sad sam bio sa Slobom i rekao mi je nipošto da ne idem na Kosovo. Ima svaki dan da budem u Hajatu, kaže, od 8 sati uveče. I ja kod njega gledam onaj, kad on ima jedno 50 televizora da. Sve živo gleda. Ja kažem, ej bre, Željko, ja neću da mu kažem komadant, oni ga svi zovu komadant. Pa nisi ti meni komadant, čovječ. Ja kažem, ej Željko, šta ti to vredi? Pa možda sad neko te zove i kaže, ja sam ovde na terenu, doćem da ti kroz prozor lanite sa 3 km udari u čelo. Pa kaže, imaš i pravo. Jarkana znam sa ratišta. Mi smo bili u Laslovu, zadnja bitka bila 22. do 24. Mogu da kažem, s njegovi borci bili vrlo korektni. Oni su zarobili tamo sa našom jedinicom i bio je ovaj pukovnik Bora Ivanović, oni su 6 tenkova Hrvatske zarobili. Bili su borci, svakom u čast. Po tom pitanju svaka čast.
jel treba se raščanjavati šta je ovo, šta je ono, ali ono što jeste, ja znam. I disciplinovani ljudi, i dobri borci, to su bili njegovi. A kakav je on bio ovdje, ja ne znam. Kad sam mu rekao ime Rudar, on se štresno. Štresno. I stao, i gledao u mene, i kaže, vi znate? Ja kažem, da. Sve, kraj. Ja kažem, sve ja znam. A načelnik savezne UDBA, bio je kod mene gost u hotelu Moravice kad je akademik Mihajlo Marković bio. Mihajlo Marković je kod mene bio svake godine po mjesec dana. I onda ja dođem tamo, lepo mi sedimo, pričamo, to su priče. I ovaj mene cimo, šta ja mislim o Željku, šta ja mislim o Marku, šta ja znam, šta da mislim čovječ, pa nisam ja iz tog filma. Mene gurni na miting, daj mi da pričam, da idem politika, tu sam ja malo, nisam ja i drugi film. I onda sam rekao, nemam ja ništa, to se uvijek raščlanjava, ovo je dobro, ovo je loše, ovo je dobro, ovo je loše. Jer niko nema sebi sve dobro, ko je pa sve dobar. A šta je na taj načelnik UDBA ispričao Arkan? Sve. On je počeo meni da priča o onoj situaciji kada je onaj, kada su ustaše ubačene u Bosnu tamo. Raduša. Na Raduš, da. On je bio u to vreme sa Titom. I onda je pričao kad su oni to pozavršavali, i onda su jednoga najmlađega zarobili, a taj poslije zdržao kaznu u Mitrovici. Ludvik Pavlović. Ludvik, da. Pavlović je bio momčina koji je mogao na rukama ceo KP dom tri puta ovako da obiđe. Momčina. Nikog nije dirao i niko njega nije smeo da dira. Samo ga je jedan. Jedan ga je nešto provocirao i on je pitao upravnika Milenovića da li može on da vrati ovome. Milenović je rekao, može. Ovaj ga sastavio, ovi što tri dana ne mogu sebi da dođe. I od ove meni pričao, zašto oni njega nisu, zašto nije streljan koji ostali? Ludvik Pavlović. I kaže da je Ludvik njima sve izdao. Imena, prezimena, to, pa su oni njih sve pohvatali. Pre da ne bi pravili belaje na moru, to je već počela sezona. Zato je Ludvik bio spašen. Ne zato što je on bio maloletan, napravi se to da bude punoletan. On je bio sve njima izdao i kad je došlo ono 90-91, kad je Tuđman već uzeo vlast, Ludvig je pušten kao pomilovanje i otišao je, nije dva dana sastavio i krenuo je na srpske jedinice, tamo na srpske položaje i tu je od prvog, drugog metka poginao. Gore na onom delu prema Kninu. A šta je ispričao taj policajac u Arkanu o njegovim akcijama? Pa on je ispričao da je Arkanov otac došao kod njega i zamolio ga da ga uzmu, bre, da ga spasu, mali je bio živ, čudo živo, kaže. I mi smo ga uzeli po svoje, držali su oni njega, malo ovo, su ga pratili. Imao je on tu važan zadataka. Čovjek, Miloš Milutinović, tada vam pričam, načelnik bio u to vreme, moć, UDBA je radila to što je radila čovjek. I tako da ovaj... A kako zove taj čovjek? Miloš Milutinović? Miloš Milutinović. Je živ taj čovjek? Ja mislim da nije više. Možda jeste. U to vreme je dobio 300.000 dolara i rekao mi, nemoj slučajno da bi kupio kola. I nemoj da se razbacuješ. Ono, kupio kola odmah. I kao pravio nam bila je... A bio takav kakav bio. S jedne strane, znam ga kakav bio na ratištu. S druge strane, ne znam. Ali znam kakav bio na ratištu. Kako ste sarađivali sa Jovicom Stanišićem? Pa Jovic je legenda. Možda ga neko vole da ne vole. Ali da li je bilo Jovice, prvi mitinzi u Beogradu, dolaska Srba sa Kosova, bili bi proglašeni ugrožavanje ustavnog poretka. Kraj. Gotovo. Jovica i sugerisu Miloševiću, nemojte to, pa ne vidite da je to patnja naroda. I Milošević je to prihvatio. Pa Milošević komunista bio koji su i drugi. Jovica imao tu zaslugu. I Radmilo Bogdanović. To su ljudi koji su bili, e sad, danas i dobar što ja kažem, ministre, to radimo u Glaniću. Pa vi ste zaslužili za srpski narod da vam spomenik napravi. On kaže, znam ja kakvi smo mi. Pa poslije će da me obesle za njega. Pa vi šta je to? Jovica ima tu zaslugu za to. E sad, šta je to poslije bilo? Pa imao sam dobro saradnju, korektno. Kako smo se mi prvi put upoznali? On traži od mene da... To su počeli ti mitinzi, Jovica, svaka njemu čast, da se mi nađemo. Pa gdje da se nađem s tobom u njivama, Bog tebu ponoć, pa otkud ja znam šta... I on čovjek dođe, ja sad to se tražim, to je bilo... Tako smo krenuli. Sa njim nije bilo mnogo razgovora. Kakve njive? O čemu se radi? Pa ste, druženje je bilo i po njivama, ne samo po kancelarijama.
Mi smo znali da Savezna UDBA radi protiv nas. To smo znali. Pa išli smo u Hrvatsku, pa bili smo na Baniji, pa mi smo solidarnost svugde formirali. Ja sad ovako razgovaram. Pa što, ja sam član SPS-a bio 95. godine. Šešelj uzme vodu i pokida onaj mikrofon kod Božovića. I ja sad gledam i odem kod Radovana Pankova. I ja im kažem, Radovan, ma daj bre da pocepamo Šešelja i pocepamo u partiju. On kaže, kako ti to misliš da pocepaš? Pa ipak je on moćan, ima on jako partiju. Pa ja kažem, nemoj ti da brineš bre. Tu sam ja, tata mata. Kaže, kako ti to misliš? Ja kažem, samo ti pitaj Minića i Slobu da li su oni za to. A u to vreme bili su oni pejdžeri. Ja krenem od Radovana prema Kape domu i zove mene Minić. Ej, hitno da se javiš. On kaže, ajde dođi. I mi se nađemo, on kaže, jel ti to možeš? Ja kažem, mogu. Kako možeš? Ja kažem, lepo. Ja sam u solidarnosti. Jova Glamočanin je u solidarnosti. On je predsjednik solidarnosti. A on je potpredsjednik Šešelja. I ja ću to da napravim sa Jovom, da mi izdvojimo, koliko vama treba da vladate? Kože, jedno pet. Još je dobro. E, sastanak je sljedeći kod Pankova u vladi, to je bio Baki, Radovan, predsjednik vlade je znao, znao je Sloba. I ja njemu kažem, ja to mogu da napravim. Kaže, kako lepo. I sad ja uzmem Jovu Glamočanina, jer je ova Glamočanin predsjednik solidarnosti moj kum. Ja sam ga venčao sa ovom sadašnjom ženom, Marinom. I ovu malu Sabrinu mi smo pokrstili, ona sad zove se Aleksandra, devojka pametna, svaka je čast, za primer. I ja njoj kažu, znaš šta, kume, politika, matematika. Ti imaš 55 godina, posle ovoga ti nemaš biti ništa. Ajde ti lepo da se odvojiš od Šešelja, pa da mi ne moramo na izbore da idemo. Pa kažu, jebote, pa što ubiće me voja? Kažu, nemoj ti da braš, tu smo mi. I ja sad njemu kažem, pitan ga, šta ti imaš, kume? Pa kao, ja bih rastao sam sa žene, nema ništa. Ja kažem, imaš ti stan u Beoradu? Kažem, nema. Ja kažem, imaš. E, imaš. A pitan ga, imaš ti poslovni prostor u Beoradu? Kažem, nema. Eto, imaš i poslovni prostor. Ja kažem, imaš ti kakva kola? Pa kažem, nema. Ja kažem, imaćeš, imaćeš pasata, novog. Ja imam pasata, imaćeš ti novog. A njegova žena gleda karte. I ona gleda, kada je ovo, izgubit ćete od Crnogoraca, kaže. Odvojit će se Crnogorci. Ona gleda u karte čoveče. Kaže, a je ovo, kada će vam i kralj se vratiti? Tad još to nije bilo pojam, kako vraćanje? A kaže ovaj, a tebi će i ovo ukrasti kola. Evo žena, ne gleda ovo. A još ih nije ni dobio. Nije ni dobio. To sve ide, znaš kako to ide kad se ide. I šta slušaj? I... Ja njemu kažem, Jovo, da ti nešto kažem, za političko delovanje, ti znaš da se uvek nagrada sledi. I sve to, on dobio i stan, i poslovni prostor, dobio i kola, dobio i nagradu, i on formira onu partiju, Srpska radikalna stranka Nikola Pašić. I sad gleda, i on ode sa ženom na more. I kaže, ja ne spavam, gledam kroz prozor, da su mi tu kola. No, kola su tu, nema problema. Tu noć, kad je već vratio se sa mora, došao u Beograd, ostavio kola, ujutro došao, nema kola, ukrali kola. I ona kaže, šta sam ti rekla da će ti ukrasti kola? Ko vam ukrao kola, Šeše? Ma ne, nekom ukrao kola, pa mu ukrotku znam. I tu je skupljeno, tu je Jova, Crnjanin, mislim, Tanjević i ostali njih četiri, ali skupilo se pet i onda je tu još bilo, skupilo se devet. I tako smo, to je bila matematika. I sad slušam. Dolazi Šešelj u Mitrovicu na miting pred 10.000 ljudi tam bilo. I on opleo on Miloševića, opleo on mene, najveći zlikovci u državi Srbiji, kaže, to je Slobodan Milošević i Triva Ivković. A pazi, ovo je Mitrovici. Kaže, ali Triva ima zasluge za srpski narod, njega kad zatvorimo, daćemo mu ćeliju sunčanu. A Miloševića nema sunčana ćelija. A moj stric prolazi tu da biciklom, kad je on to vidio, on pao sa bicikla čovjek. I dojurio, kaže, Triva, ovo ćeo da te ubio. Koči go. Kaže, evo, Šešelj ima miting 10.000, ima da te ubio, svašta je pričao za tebe. Ja kaže, ne, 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 pusti.
Nam ja njega sa ratišta. Ja ga pustio na ratište, tražio pancir. Pancir je tražio, kažem, ovo je rat i gotovo, jeba, ja ga nema pancira. Ajde. A odakle vam tako veliki pancir da može da obuče? Tražio čovjek pancir. Pa imam ja tu sliku. Ja kažem, nema, gotovo. I sad ode on na radio kod Rakića. Ivan Rakić, direktor radio, je. Kad mene Rakić zove, kaže, ajde, došao ti prijatelj. A mislim, došao mi neko iz Novog Sada, od ovih mojih, otkud znam ko je. Kad ja tamo, sve ti njegovi što su bili na mitingu, to rukovodstvo i Sremu, momci iz obezbeđenja gledaju mene, ej, idem ja, čovječe. Svi gledaju nešto, ustaju, gledam, koji im je vrak, šta im je? Ja ulazim unutra, sedi on tamo, kad je on usto, diže se po sata, dva metara. Ide prema meni, ti si trivo, zašto si mi pocepao partiju i nas dvojica se grlimo, ljubimo do kraja. Ja sam, Bojo, pa ti znaš da ja radim za moju partiju, ti radiš za tvoju. Ma što si ti meni pocepao partiju? I on meni kaže za Tomu Nikolića, a što ti Tomu nisi uspeo? Lako je tebi bilo sa Glamočanom. Ja kažem, je mi ga Bojo. Mnogo je tražio. I on kaže, nemoj mi uši, kaže, nemoj mi klipove bacati. Pa matematika je to, čovječe, voj, bar i tebi smo dali, jebem ti sunce, kaže. Nemoj. I tu smo mi tako, znaš, sedili smo. Koliko je Šešelj naplaćivo da gubi izbore? Ne znam ja to, to moraš nekog drugog, ali ja znam koliko smo mi sve ovo. I sad slušaj. Koliko to koštalo da se... Koštalo je jako dosta. E sad, Šajinović dobije zadatak od Miloševića da ide kod Kertesa. I Kertes obezbedi ta sredstva, nema nikakvih problema. Ali Šaja je tražio od Jovice Stanišića da Jovica snimi. I kaže meni, ovaj, to mi kaže Crnjanin, kaže, meni to odmah bilo sumnjivo, čim su oni nas počeli da mi dođemo u klub taj i taj i da to nije u skupštini. I sad Jova Glamočanin sedi i kaže, ajde Crni upadaj, znaš. I on deli i kaže, Crni, hoćeš krupno, hoćeš sitno. Ovaj kaže, ma dajte meni sitno, znaš. I Jovica to sve snimio. I sad Jovica, ovaj, volio kad su mu kuću pretresali, kad je bilo ovo oko Đinđića, pronađu tu kasetu i oni to sad puste tamo, znaš, i to stoji. I sad meni, ovaj, kaže meni ovo, ovaj, ja mi ga treba, pa nije u redu, znaš. I sad ja odem kod Jovice kući. Mi smo se družili. Ja kad dođem kod Jovice, ja stanem pred kuću. I okrećem se polako, da me vide, da znaju da sam ja čovječ. Ja od prijatelja ne bežim. Šta sad? To što je radio, radio je, zato je suđen, šta je? I zato je oslobođen što nije ništa radio. I ja im kažem, pa što vas to snima? Pa kažem, tražio Šajinović, čovječe, kako da opravda? Ono što je uzeo od Kertesa, tražio Šajinović. I ja kažem, a što si ti Savu Vlajkovića zatvorio? Sad ja vraćam se na Savu Vlajkovića, jer Sava Vlajković je njegov prijatelj iz Neština tamo. A bio je potpredsjednik vlade Radomana Savo Vlajković je bio ministar trgovine. I kad došao u zatvor, ja kažem, Savo, brate rođeni, kakva je razlika između tebe i Moše Pijade? Ugledao, ja kažem, pa Moše iz zatvora ošao na vlast, a ti sa zatvora i sa vlasti u zatvor je bio. To je tako. To si ja rekao i na sednici SPS-a pokrajinskog. Mi koji smo tu, treba čuvamo vlast, oni od dole, doći će gore, a mi od gore, ićemo dole i to je tako i bilo. Jovica rekao, to je bila kolaterna šteta što je Savo u zatvoru, a ovi ostali nijedan. I ja kažem, pa dobro, ja imam dokument. Sava mi je napisao, kome je ostalo dao. I ja tom kažem, ti si dobio milion i nešto tu, a drugi milion si dobio tu, i nije u redu da si ti na tom mestu, a da ne obiđeš prijateljku iz zatvora. On si izgubio. Tako je niko ne dira. Sava jedan odrobio 4,5 godine, odnosno 3,5 godine i doviđenja. A vi ste njega postavili da bude glavni administrator, šef računovodstva u zatvoru? Sava, pa pametan čovjek, ekonomista, bio ministar, iskoristim ga. Šta znaš da radiš? Sve zna. Ajde plan analiza, ajde računovodstvo. Poslije sam ga metu u komercijalu. Ja sam teo da pravim bazen. I kažem, Savo, sad ćeš sve tvoje prijatelje da zoveš i da svi sponzorišu da Kapedom napravi bazen. Mi bi ga napravili. Mi bi ga napravili. I Sava lepo zove direktora Elektrovojvodine, ovaj kaže, ne problema, ja ću da struje za 500.000. Zove, kaže, ja ću dati svako nešto, dao. I svake bi dao. I onda me zove u opštinu, kaže, ajde, nema smisla, kaže, ovaj, da praviš bazen na Kapedom, ajde da ga napravimo pred halom.
Ja sam, da, ali ćete vi dati menicu na 500.000 u ono vreme, ali to 500.000 dinara, da daj menicu, da ja mogu sa tim da počnem da radim nešto. On neće da daju menicu, ja sam, pa neće biti ni bazena. I tako nisam napravio ni bazen na Kapedoma, nisu ga ni oni napravili. I ko zna kad će ga napraviti. Ali imao sam kros, kros Grand Prix RTS-a. To je bio najbolji kros u državi. Tu su se izrodili svi ovi naši reprezentativci koji sad predstavljaju ovu državu u atletici. A to je velika zasluga bila gospodina Boškovića, direktora Radio Beograda, i njegovog zeta Stevice Kovačevića. Stevica je legenda. I on dođe jedan dan u Mitrovicu i taj kros treba da bude. Ja, kao Kapedom, Mitros Nikola Popović, onda je tu bilo drvni kombinat, pa onda su tu mi, pa svi su tu davali svoj doprinos. I dođe Stevica kod mene, kod predsjednika opštine. I mi treba sad da dobijemo od drvnog kombinata jedno 9, 10, 20 kubika daske, da bi tribine mi to opšili. Sad je propadu, bude 10.000 gledalaca i 10.000 takmičara sa svih strana iz one Jugoslavije. I sad Stevica moli predsjednika opštine da on zove direktora drvnog kombinata, pokojnog, da mu ne kažem ime, ali dobro je bio. Da, to da. I predsjednik ga zove. I ovaj kaže, kome da dam Kapedomu? Tri mi da dam. Ma nema šanse, kaže, da mu dam. Ma to lopovi, kaže, tamo u Kapedomu pokrašće sve. Kao lopovi će da daske pokradu. Pa lopovi ne mogli da dođu do daske, to je kroz, to je hipodrom, videli ste kako to izgleda. Ali je kroz stvar. I on kaže, eto, neće da da. Stevica Kovačević sedi tu. Tu dolazi Jeftić Olivera, pa dolazi ova Stolička, pa dolaze svi oni, imamo ovu, što je bila na olimpijadi u Ukrajinku, Ozarenko, ne znam ja, Vera Nikolić, dolaze ljudi. I ja kažem, i on neće, predsjedniče, sada da daske, vi tražite. Kažem, a ne, nema, šta ima, ja mogu. I kažem, zovite mi ponovo i dajte meni telefon. Opet sekretarica zove, i kažem, kaže mi, ja njemu ime, i slušaj, kad sam ja njemu rekao, slušaj ti da ti ja kažem. Ovde Triva Ivković, upravni Kapedom. Sada je 10 sati. U 12 sati da si pred Kapedomom sa šleperom 20 kubika daske. Jel ti jasno? A on odjednom učuto i ovaj gospodin preče, meni čašto sam se s vama upoznao, mogu li ja da dođem sa tim kamionom? Još može. Došao čovjek sa kamionom, 20 kubika dotero, ja ga primi, Bog zna kako, družili smo se i umro čovjek mladi, žao mi ga da ne spominjem, ali stvarno bio fair. I kaže Stevica, pa predsjedniče, vi ne možete da naredite jednom direktoru, a Triva može. To je bio odnos. To je bio Kapedom, to sam bio ja. Niko ne može da poveru da je upravnik Kapedoma Sremska Mitrovica izabran za najpopularniju ličnost i da je dobio Oskar popularnosti. Jel postoji u nekoj zemlji da je upravnik zatvora dobio Oskar popularnosti? Da, to, je, to nigde ne postoji na svetu. Ali to opet, sad počinjemo ovako. Kaže meni Arkan, a jeste vi bili na televiziji kod Palme Plus? Ja i ne znam da postoji ta televizija Palme Plus. Ja znam da postoji Palma, znam ga da je sa ratištem i tako. Ja kažem, pa šta će tamo? I on zove Palmu predavnom i kaže, ej, doći će ti upravnik Kapedoma Triva Ivković i dogovorite se šta ćete da snimate. Kaže, nema problema. Kaže, nek dođe na Politikon u četvrtak. Valjda to. Ja odlazim tamo, Palma, Marković, legenda, dočekuje me, ljubimo se, Bog zna kako, televizija, moderno, ma studio. I sad, kaže meni ovaj voditelj, poput vas, tako, kaže, dajte mi tu malo nešto. I on tako slike, ovo, no, tako, i počnem ja da pričam. Ja otvoreno pričam i... Bilo je pitanje, kaže, hoće li biti rata na Kosovu? Politiko najavljuje se, to nedelj dana najavljuju. Ja kažem, a s kim mi to da ratujemo? Sa Šiptarima? Pa ja kažem, kako mi sad sa Šiptarima da ratujemo? Pa mi smo neko, sila. Šta su Šiptar? Šta te ratujem sa sila? A ja kažem, a da ratujemo sa NATO-om? Pa to je besmisleno. Ja to kažem, to je rečeno 99. u februaru. I... Još sam ja tu što šta pričao, ono što jeste, ja nemam šta da krijem. Ja sam jasan, ovo može, ovo ne može. Ovo ti je 30 dana samnice, ovo ti je zovo, pa statistika. I to su ljudi volili. Ne vole oni one koji se vrte.
Još sam tu govorio i još sam bio gost, to je bilo sve zabave. Bio je sa mnom Igor, ona iz Kestena, divlje Kestena. I bila je sa mnom ova Makedonka mala, crna. Kaže meni Marković Palma, kaže upravnič, ajde napravite neki štos ovdje kao zaštićena, kao skrivena kamera da bude malo za Novu godinu. I sad mi tu sedamo, znaš, ja najavljuju oni tu Makedonku, ona išla sa nama, još jedan došao Mercedesom po njoj pa je odvezli tamo. Publika, aplauz, to je 300-400 ljudi u sali. Najavljuju Igor iz Divlje Kestena, pa aplauz. Kad su mene najavili posle politike, ono, jebate, oni ustali. Ustali, aplauz. I sad ja gledam i ovako, sedi Igor ovde, sedi ona tu, voditeljica, i ona počinje da snima. Jakšem, stante, gospođo, ide uživo. Jakšem, ne može tako. Ona kaže, što? Jakšem, ne mogu ja da sedim sa čovjekom koji je bio u zatvor kod mene. Pa to nije u redu, bre. Vi sad mene upravnika dovodite u poziciju da sedim sa čovjekom koji je bio 3 godine u zatvoru. Igor je bio se kod mene u zatvoru. On, jadan čovjek, on počela, vrlo visok, počele noge da mu se tresu. Ja opleo po njima, kao što ti bre, obio si kola, bio si u zatvoru, što ti sad tražiš, sedim upravnikom. Možeš da sedim, ja napuštam ovu. Napuštam ovo. Ja kao ustajem, pa kao, moj tata bio upravnik zatvora u Valjevu. Ja sam, jesi bio u zatvoru, moj tata. Ja sam, jesi obio kola, jesi bio u zatvoru, a on kaže, pa ja sam obio ženska srca. Ja sam, to je žensko, što si obio srce, obio si kola i zato si bio kod mene u zatvoru. Čovjek ne može da se odbrani. Sad slušaj, Palma pao sa stolice. Koliko se smeje, pazi, ovo je, ne može sebi da dođe. I ja krenem, napuštam ja to, ne pada mi na pamet s tobom da sedim, pa ti iz baraba, pa ti... Čovjek se izgubio totalno. I ova ovako stala, ja se vraćam, ja sam, ovo je bilo za skrivenu kameru, to je tražio gospodin Marković Palma, on se pao sa stolice. Ja kažem, Igore, a tek ova kaže, Igore, hoćete sad nešto pevati? Kaže, ja ne mogu da pevam. Nek peva gospodin upravnik, jer zbog da peva, ide Tito preko Romanije, znači, da ga malo otkravimo. I on, u njemu se noge tresle. Kaže, pa meni je tata bio upravnik. A ja kažem, onaj glavni gazda. I on kaže, ovde i Pavaroti bi bio da sam ga pozvao. Svi su došli, ne cece, onama ko nije bio čoveč. Kaže, i Pavaroti će doći kad ga ja pozovem. I kaže meni poslije Igor, kaže, ja u životu se nisam ovako presekao. On napadneš čovjeka, ni kri, a ide uživo. I onda je on to kao, to ti za skrivenu kameru. I takvi su naši razgovor bili. E, tako sam ja onda gostao kod Palme. I onda je bilo, onda su došli, donali su mi Oscara popularnosti i to su mi baš uručili. I lepa slika, to sam. I onda je tu bilo pitanje gledali. I znam da je tu gostao Đinđić. Ili Đinđić u to vreme bombardovanje on je bio popular. On pobegao zemlje i pričao, bombardujte zemlje. Ne znam koji tu bio Šešelj, bio ovo. Svi su oni bili te godine. A ja jedino govorim. I sad imao sam malo problema sa nekim. Kažu, kako ti to rekao da mi nećemo ratiti na tom Kosovu? Pa šta da ratuješ sa Šiptarom? Mi ne ratujemo sa Šiptarom, mi ratujemo sa Amerikom, bre ljudi. A da ratujem sa NATO-om, to je besmisleno. I otkud sam to rekao? I ono na kraju zaglavi se baš da ratujemo sa NATO-om. Ali desilo se to. A imate sa sobom neke duhovite s Jovicom epizode, neke ovako? Pa Jovice... On je dobar čovjek u principu. On je dobar čovjek u principu i aj sad je ovo kad je zaglavio, ja sam bio spreman i kad su mene saslušavali, da ja tražim da govorim protiv Jovića. Kako ja mogu govorit protiv čovjeka? Ono što ne znam, ja ne znam, pa ne bi bila tajna služba kad bi radili ono da svi znaju. Mi smo se družili u tom delu kad se jede i pije. Kad je bilo napad na Borovo selo, ja sam bio pozvan da sati do podne i mene zove ministar Radmir Bogdanović, kaže, ej, idi tamo u Borovo selo, smjeri one Srbe, šta im je, kaže, ne znam šta se to tamo dešava. Dakle, ministar ubijen je Srbin u Bršadinu. Pa kaže, a ovi se naši već naoštrili u Borovo selo tamo. To je Šoškoćan, Ilija Ković, Bora Držajić, ma celo društvo, sve one što zbili u supu, ne znam ja, u Osijeku, u Vinkovcima, Vukovaru, to je sve na poslu, to je sve tu u Borovo selo, tu su Jovica Ković i svi. Kaže, idi to tamo smjeri. Šta ću ja da smjeri, ako su ministar 1. maja kod nas ide, nosi se prase na planinu. Šta ću, uzmem sina od 14 godina. Još im sedaj u kolovu neki stojadin dronjavi i mi idemo tamo. Sve ono, bog dečki, da se ja provučem do Borova.
naselja, ostavim njegov borav naselja, odem borav selo i kažem, ljudi, nemojte sad praviti belaj, ubijenu Srbinu, brošadinu, on neće Hrvati da ga kapse. Čekaju da Srbi napravi tamo belaj. I onda, ajde, smiri to tamo, otišli smo do Bršadina, vidim, posle su ga uhapsili, vraćamo se i odem ja kod Jovice. Na vikendicu, on je bio na Štinjakšom, Jovice, to, a mene ministar poslao, Radmir Bogdanović. I odem kod njega, on je, znaš ti, zatečeni ljudi, 1. maj, Hrvati rade to, i onda 2. maja se napali na Borovo selo i tu je bilo belaja tu. I još ja zovem ministra i kažem, ministre, napadno to je Borovo selo, on kaže, sad ću ja da pošaljem znači ja komadanta 1. armije generala Spirkovskog. Nemojte njega, on će postati vojsko na Srbe čoveče. Znali smo mi ko je to. I on je onda, ajte, vojska krenula. S jedne strane Hrvati upadali. Čim su upali u Borovo selo, ubili su čovjeka. Bio dobrovoljac iz, pazio neki iz, ne znam nija, ranili, pogili i onda su pucali. Koga su stigli? A onda su se tu malo prešli, taj narod je bio malo organizovan i tako, znači. E tu je priča da je Šešelj poslije toga pričao da imao 5000 dobrovoljaca. A nema ni jednog. Ne, tad nije bilo. Poslije bilo. Inače, svako je radio svoj posao, ali Jovica bio fair. Bio je fair. I valjda će se istorija će pokazati ko je to. A sa Slobodanom je bio nešto duhovito? Nije bio za mitinge. On je to mislio da to može drugačije. Nije bio. Moram da kažem istinu. Nije bio za formiranje nacionalne partije. Šta je govorio za mitinga? Ba dobro, dok je ljudi bilo... Ljudi misle da je Slobodan Milošević organizovao antibirokratsku revoluciju. Ta kakav Milošević? Da je jogurt revoluciju. Ta, nemojte dušu grešiti vi što mislite. I, ma kakav Milošević? To je išlo mimo njega. On nije bio za to. On nama nije dao se mi organizujemo. Nije bio Milošević za to. To je bilo, ipak je on bio komunista u onom delu, malo njega žarnulo to srpsko pitanje, inače nije bio tu, ja tebi kažem. Cela situacija, ko je najviše to razumeo, to je razumeo Jovica Stanišić, razumeo Radmir Bogdanović. I taj miting 9. marta, i kad su krenuli na tog Radmila Bogdanovića, a ja sam bio sa Šoškoćaninom, i onda su, ono imam papir gdje je pisano predsjedniku Miloševiću da Radmila Bogdanovića nipošto ne izgubi, da ga ostaje da bude predsjednik odbora za Srbe. Srbi su verovali Radmila Bogdanovića. Ali Radmila Bogdanović znao šta se sve radi. Mi smo znali. Ko radi za Hrvate, a među nama. To smo mi znali. Mi i sad znamo ko radi za koga. Je Šešelj bio hrvatski agent? Šešelj? Da. Da bruka Srbe. Ne, ne vero. Pa Boljkovac je objavio da je... A Boljkovac možda priča što će, pa znam ja i Boljkovac. On je svako jutro zvao Radmila Bogdanovića. Referisujemo što mi radimo. To ja znam. Ja znam i kad je Goran Hadžić bio uhapšen na Plitvicama. Ja sam onda otišao sam u... To je bilo Vojnić. Onda smo otišli tamo. Ajde, ima šta je. Bazi, Hrvati su im moćna država bila. Imali dobru službu. Samo odrade drugačije. Oni, eto vidiš, rade sa tim sistemom vrbovanja, plaćanja i tada dalje. Inače, ovaj... A kako je moguće da vi u kabinetu Jožeta Smoje u Ljubljani pravite neku tajnu srpsku organizaciju? E, da. Pošto nije to tajna. Ne, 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 ne. Mi smo sve javno. Savez solidarnost Jugoslavije. Odlazi u Sloveniju. Sa mnom ide Jova Glamočani i mi u sred Ljubljane u kabinetu Joža Smoleja pravimo organizaciju Solidarnost. Ali pošto smo postavili Dragišu Marojevića, Dragiša Marojević to kaže da ne bude Solidarnost na ono ogromne Poljake, on će da napravi neko ime. I on napravi Savez za očuvanje ravnopravnosti građana. I napiše on knjigu Zvala se Jugoslavija. Dragiša Marojević to formira i postane partija. On je bio partija, išao na izbore. I mi smo imali tu ekipu koja jednostavno znali smo šta se radi, čovječe, vidimo... A su vas smatrali u Ljubljani srpskim agentima? Kako su oni nas smatrali, to ja ne znam. Mi smo došli da pomognemo Srbima koji su i da organizujemo Srbe koji su bili u Sloveniji. Poslije rušenja rukovodstva u Novom Sadu, u Podgorici, vi ste htjeli da srušite slovenačko rukovodstvo? A to nije bilo moguće, ali smo išli da formiramo to udruženje da ti Srbi budu nagomili. A šta je kurir Jovica radio tamo? Ko je on? E, pa Jovica je bio naš saradnik i mi smo se onda dogovorili
da napravimo miting 1. decembra, to koje godine, dobro znate vi koje 90, godine, da. U Ljubljani. Onda je bio dogovor okupljanje u domu Duško Radović. I tu je bio dogovor da svi govorimo isto i da svi zauzmemo jedan stav i da se krene u Ljubljanu. Tad sam ja Šešelju rekao, prekini, a što prije? Prekini, napolje. Zašto? Pa zato što napadaš ljude koji govore. I mi smo se tad organizovali i dali smo proglas za javnost da ćemo praviti miting u Ljubljani. I to je išlo, išlo je to u štampu. Guralo se i zadnjeg dana imali smo vezu sa Crnom Gorom, tu je bio Moja Ćorović i bila je Mila Lazarević, imali smo celu ekipu tamo, dobra organizacija. Sad, treba oni da krenu, dogovor je bio sa Kecmanom, ja i Kecman se dogovaramo i tu sedi jedna devojčica i Bora Drakulović iz Lovćenca, meni kaže, Trivija, ti znaš kako izjavu daješ? Pa ja i Kecman se dogovaramo, kaže, Kecmane, idemo, on kaže, idemo. Ja kažem, nemoj da vladiš, kaže, 100%. Ja kažem, ja vas čekam u Mitrovici, spremit ću još ući pogače i sve ostalo, voz pun da bude da krene s Kosova i mi ćemo to da punimo. A Crnogorci će krenuti drugom stranom. I Kecman, mi to na drž... Kad to ono izašlo u mladini na 3-4 strane, tad se izašlo o Janši, da Janša napada vojsku. To bilo pojav. I tu moja slika i još 100%, tamo, joj, šta, otkud to? Bez obzira na to, mi se dogovorimo. Zadnje dana, pred polazak, zove mene, ja odem u dnevnik. U redništu dnevnika u Mitrovici, sa nekim Stevom Puzićem sedim. Kod mene zove telefon, kaže, da li je tu Trivoje Ivković? Kaže, jeste, dajte mi ga. Kaže, kabinet Jovića Stanišća. Kaže, šta je Jović? Kaže, slušaj bre, Sloba otkazao miting u Ljubljani. Kako može Sloba da otkazao, nije on ni zakazao. Slušaj, kaže, nemoj da idete. Otkazuj, zovi Crnu Goru, zovi Kosovo, nemoj da idete, večeras će biti proglas na televiziji Rada, predsjednik Socijalizma, kako su zvali? Rada van Bada. Rada van Bada, žena fina, kulturna. Ona je zaigrala valcer. I ona je izašla, da, igrala sa Smolom. I ona kaže, da je Srbija uvela sankcije Slovenije i tako dalje, da, tako dalje, i otkazuje se sve. Još uvijek Crnogorci napali na mene, pa dokle vi Srbi izdajnici, pa vi ste prvi koji ćete nas pomaći, ali ste prvi koji ćete nas i zajebati. Ma nismo mi, ja kažem, nemoj sad, zove Baki, kaže, hitno, hotel Beograd. I tu mi dođemo, evo ti ga Šolović, evo Kecma, mi tu dođemo, ljudi, ne ide se tamo, ne ide. Kada ono sutra dan vidimo mi Jovicu, otišu u Ljubljanu, stvari su prošetali, ljudi malo pokupili, stavili u kombije i ajmo šta sad. I sad slušam. Prošlo je to 10 godina. I dolazi jedan Slovenac kod mene kući sa još jednim da mi nešto sarađujemo. Da napravimo neku firmu za prodaju ulja. Mi smo imali firmu pa smo radili sa Fuchsom, nemačkim uljima. I taj gledao mene, kaže, ja vas znam. Ja kažem, pa gledali ste me možda tako na televiziji, ja sam bio upravnik kape doma, bilo je tu svega. Ne. Ja sam bio načelnik SUP-a u Mariboru. Ja vas znam, imam vas na internetu, kažem. Da li vi znate da je taj 1. decembar je dan policije Slovenije? Možemo dok bi znao. I dan Ujedinja Jugoslavije. Izašla je, kaže, knjiga. Zove se Sever. I kaže, ja ću vama doneti. Žao mi je što vam nisam donao. Doneću. Ljudi, to koda je vojska pravila. Oni nas dočekuju. Vozovi se usmeravaju za Maribor. Usmeravaju tamo, usmeravaju vamo. Policijska brigada, jedna, druga, dočekuje. Koji je to plan? To je strava, knjiga je ovako debela. Zove se Sever. I onda sve, kako će nas u detalje. I nema šanse da mi dođemo do Ljubljana. I šta bi vam radili da se stignu? Pa bi bili svi pozatvoreni, ne bi ni stigli u Ljubljanu, čoveče. Ne bi oni mogli nas, da je nas došlo 10.000, ništa. Ali mi ne bi, oni vozove bi usmeravali. To je šema, kao jedna država koja sprema plan odbrane od neke druge države koja kreće u invaziju. I to se zove knjiga Sever, a taj je načelnik SUP-a, i on meni kaže, taj Janša, kaže, Šiptar je to. I mene je, kaže, smeno i sve nas prave Slovence sa mesta načelnika SUP-ova. Još mu nije val Šiptar, kao ljubi. Janša. On došao kući kod mene i donao bi knjigu.
Još, ali ti veram isto. Kako ste vi zavrbali ministra unutrašnjih poslova Makedonije Mijakova? Čiji je sin sad šef DB-a Makedon? Pa nije, nisam ja njega zavrbao. Mi smo sarađivali, nemojte, molim vas da to njegov sin koji je načelnik DB-a smatra da je me otac bio izdajnik. Naprotiv, on je bio patriota. Jordan Mijalkov, ministar policije. Ja sam bio na jednom mestu gdje smo saslušavali jednog šiptara. Sad, dobro, slušajte Makedonci. I taj šiptar je bio sa Kosova, ali on je bio iz Zapadne Makedonije. I mi njega, ovi, sa njim do kraja, kažem, ne, pa nemojte ljudi. Pa je on, sad će meni da da izjavu. I ja nju kažem, sve će ti se oprostiti, ali hoću istinu. Vidim ja da on nije Hrvat. Ja kažem, ko si i šta si? A on kaže, ja se zovem Akif Krasnić. Sa Kosova sam, iz sela tog i tog. Mi smo organizovali da idemo u Zagreb na obuku. Hrvati su nam obećavali 2500 maraka da ćemo to, to i to. Kud ste krenuli? Krenuli smo iz kafane Maroli. Pazi, to je bilo davno, još 90, kad to bilo 91. Ja pričam, imena spominjem. Ja se sećam koji juče sam ga saslušao. I krenuli smo iz kafane Maroli, išli smo tuda, došli smo preko Bosne i došli u Zagreb. Tamo su nas obučavali, kaže, da bacamo bombe, da koljemo, da ovo, da ono, svašta. I kako dalje? I dobio sam nešto novaca. Ja kažem, daj to pa. I on mi da 20 dinara hrvatski. To su hrvatska država, ne znam, ja 20 dinara, ja to imam isto. I šta je to bilo? Kaže, došli smo do Tovarnika. I tu smo mi dočekali jedinicu koja je krenula prema Vukovaru. I mi smo, kaže, istračali pre treći tenk i opalili su ovaj u granatu. I taj treći tenk je bio uništen. Naša dva tenka su bila zarobljena, a cela brigada se vratila nazad u Šid. Pazi, to je ozbiljno bilo. I on kaže, ja sam ubio 4 Srbina. Ja sam dobro. I tu su odmah okupila se vojsko, obaveštena služba, tu svi. I ja dovedem televiziju, dovedem radio i kažem, sad da govoriš. I on govori. Sve to. I on je meni rekao, da u Zapadnoj Makedoniji sprema se ustanak. I ja uzmem jednog Makedonca i krenem pravac Makedonije. Sad prvi put govorim istinu. To je istina. A taj drugi Makedonac, imam ga upisano ko je ovdje. Ja odem u Makedoniju i formiram mi udruženje Srba. I postajemo direktora Šavni Cevi Despotovića. On je bio u Roševcu, poslovana fabrika Šavni Cevi. Postavimo ga za predsjednika i sad ja tražim da mene primi ministar policije Makedonije. Ja odem tamo, predstavim se ja i on me čovjek primi. Ja kažem da sam ja iz Saveza solidarnosti Jugoslavije, da smo ovdje formirali udruženje, ako znam, sve zna čovjek, prema što je jednoj državi, mi to radimo javno, ne radimo tajno. I da bi bilo dobro da on zna neke istine, da je Genscher otišao u Albaniju i tražio da se u Albaniji organizuje Belaj na Kosovo i u Zapadnoj Makedoniji. I on tog momenta vrti Kiru Gligorova. To je bilo 8:30. I Kira njemu kaže, sad sam u kupatilu, zove me kad dođem u kabinet. Da to čujem. I on dovodi ministra vojske Makedonije. Jednog malog, niskog. I on gleda u mene, kaže, znam za solidarnost. Ja kažem, kako znate? Kaže, ja sam general pukovnik. Bio sam komandant Krninskog korpusa. I kad je počeo Belaj, on se prebacio u Makedoniju. I tog momenta ulazi načelnik državne bezbednosti Makedonije. Neki crno oko zaliza, gleda on mene, ko si ti? Pita on mene, ko sam ja? I to onako, baš žestoko. Ja sad razmišljam, gotovo, ja odavde ne izlazim. Još ja se zovem tako i tako. Koje su vaše namere? Kažu, formirali smo udruženje Srba ovde. Kaže, dajte mi statut. A ja ponio statut. Solidarnosti koje je potpisao vlada Kambomski, savezni ministar pravde. E, odsekle mi se noge.
kad sam ja to... I on zove Vladu Kambomskog. Kaže, je li tebi poznato za ovu organizaciju? Kaže, da, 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 kaže, ima, mi smo to registrovali. Pazi, Vlada Kambomski, savezni ministar, dao nama BFL da bi to registrovali. I on kaže, koji ste vi to Srbi? Meni Srbi, kaže, prave problem u selu Mirkovcima. Kako je Mirkovci? Pa Mirkovci su on kod Vinkovaca. Ne, kaže, iznad Skoplja postoje neko selo Mirkovci. Kaže, idite, recite onima da puste vodu, inače će biti belaja. I ministar meni kaže, ajde, idite, kaže, završite, pa ćemo se onda naći u hotelu na ručku. Ja odem tamo u neko selo Mirkovci. Pitam ja, koji tu predstavnik mjesne zajednice? Kaže meni jedan, ja sam. Dakle, šta si ti? Si ti Makedonac? Kaže, ne, ja sam Srbin. Dakle, daj bre, kakav je problem sa policijom imaš? Ma kaže, viš kako je vreme, čovječe, mi nemamo vode. Mi damo policiji vodu, policija odvrne slavine i mi nemamo vode za stoku. Još sam, puštaj vodu policiji dok sam ja ovde. Puštaj. A kad ja ovde, vrat, kako hoćeš. Puštaj, nemoj da meri glavu. I on kaže, dobro, pusti on vodu policiji, tamo prva stanica, oni namjerno puštaj vodu, ovi nemaju stoku da rane. I ja sa ministrom, ajde u hotelu, bio je taj sa mnom. Njegov sin zna to što bio sa mnom. Zna. I sad ja kažem onako, bezobrazno, ja kažem, ministre, pa ko to Makedonija ide? On kaže, ja sam upravi Vardara, a ministar vaše policije, Radmilo Bogdanović, je upravi Zvezde. Prenesti mu mnogo pozdrava. I ja kažem, pa dobro, kod ide Makedonija? I on kaže, naš predsjednik vlade, Kljuse, ide u Australiju po 1.350.000.000 da se izdvojimo iz Jugoslavije. To govorim u kameru da bi to tamo neko čuo. Istinu. Ako on govori istinu, ja to govorim. Ja kažem, ministri, imate vi kakvi problema? Kaže, da. Imam problem sa Bugarima. Kako problem sa Bugarima? Ne, ja nemam pojma da mi ikad imali problem, a ne znam, otko znam. I? Ja kažem, a i onda on meni još to što mi smo tu lepo ručali. I on kaže onome, slušaj bre, dobit ćeš novu ličnu kartu, dobit ćeš novu vozačku dozvolu, dobit ćeš novi pasoš i ostat se nećeš zvati tako, već ćeš zvati ovako. Je li ti jasno? Mogu jasno. Nije prošlo sat, jedan, ovdje donose sve. Novu vozačku, novu saobraćajnu, novu ličnu kartu, novu pasoš. Ne zove se više Vlada, zove se sad, aj zdravo. I ja gledam. I ako sam ugledao, kaže Miloševiću, pa možete. Kaže, a meni Petar Gračanin dolazi u četvrtak na Ohridsko jezero. Petar je bio, Gračanin bio savezni ministar policije. I ja kažem ovome, ej, na šta, ajmo mi, bežmo mi za Prištinu, da ne bi ovaj iz DB, ovaj crni, ja ga vidim od seva očima. Ali ja sam i nešto drugo primetio, da sekretarica ministra, kad sam ja uvatio poglede ovoga načelnika DB-a i sekretarića, ja sam odmah znao kog satika. Ja sam znao ko je tu, ko za koga radi. Pa to ne treba nama, mi smo ljudi iskusni. Ja kažem, znaš šta, bežmo mi za Prištinu ko Živora Digića. I mi odemo ko Živora Digića i ja njemu kažem, šta sam čuo? On kaže, stojimo slobu. I Živora zove Milošević. I Milošević kaže, ej, tu mi je Vens. I kaže, ajde neka Triva sutra dođe kod Radmila Bogdanovića i kod Jovića, ja to tamo, Bog zna kako. I mi tu lepo razgovarali, Bog zna kako. I desi se to, valjda je Jordan Mijalkov išao kod generala, ne znam, i kako je prešao našu granicu. Naleti na njega jedan Šiptar u kolima, samo ovako načešu se. Nikom ništa u kolima. Ministar Jordan Mijalkov poginuo u saobraćajnoj nesreći. Kad su opleli mene po novinama makedonskim. Šta sam, pa mi smo otišli da pravimo udruženje javno, bili kod ministra, su me opleli do kraja, a ja imam tu spisak koji tu sve bio. Ja kažem, Goranu Matiću. Ja pričam, kažu, Gorane, ovaj je ubijen. Pa, kako ti znaš? Video sam.
I to je tako bilo, pričao sam ja to, kada je to završilo. Goran odlazi u Prag. I on upoznaje Jordan, upoznaje sina od Jordana Mijalkova, koji ima tamo neki posao. I on njemu kaže, Mijalkov, ovaj kaže, a šta ti je bio otac? Kao? On kaže, pa bio je ministar policije. Pa kaže, poginuo se obraćaj nesreći. Goran, slušajući moju priču, kaže, ne znaš ti ništa. Ja sedim kod Gorana i ovaj zove. Kad on kaže, ja sam načelnik DB Makedonije. A njegove sestre, sin i predsjednik vlade, otkud znam, ti odnosi su tu i valjda i danas. I kaže, Gorane, molim te, zamoli gospodina da pošalje, da fotokopira to sve koje je tu bio prisutan. U kabinetu. I on imam to. Što da ne, pomogla mu makedonska vlada. I on zauzeli su stav da se to ispita do kraja. Oni sumnjaju u to što ja sumnjaju. Kako je moguće da ministru se polomi vrat? Nikom ništa. Ministru polomi vrat. I onda tu imamo neka saznanja da je taj što sedio pored ministra, odnosno ministar sedio napred, ovaj jedan karatista, jedan džudista može da napravi šta hoće. I posle čujem da je tu istraga čitava napravljena i Goranu Matića on obezbedi da se štampa knjiga na makedonskom ono u Milosti Anđela. I koliko ja znam, on je i dalje načelnik njihove državne bezbednosti. Ja sam posle otišao u kabinet kod Dačića i razgovarao sam da se traži zapisnik. Jer ovaj traži zapisnik o udesu. I dobio je. Služba je to dostavila da se vidi kako se to desilo. To češanje vrlo sumnjivo. Znači, strada čovjek. Posle nikakve kontakte nisam imao. Ovo sam rekao ono što sam mislio. Desilo se da je i pokušaj atentata na Kiru Gligorova bio. Pa kad poveže se sve skupa, onda može da se vidi da to neka matematika je postojala. Makedoni su optuživali srpsku državnu bezbednost za atentat na Kiru Gligorova. Da bi sakrili prave organizatore, te što su radili na likvidaciji ministra policije, oni su verovatno trebali da likvidiraju Kiru. Jer Kira, ako je imao interes da ide iz Jugoslavije, imao interes da pravi sebi državu, a ne da pravi državu da bude marioneta opet nekoj drugoj državi. Ne znam, u tu politiku ne ulazim. Kakve si ti državne tajne čuo tokom ovih decenija, koje menjaju našu istoriju? Pa lepo su me pitali iz Haškog tribunala, pa kako vi, kaže, koji ste bili tak direktor hotela Sjerbijum, bio sam direktor direkcije za Vojvodinu Srpske krajine, da budete upravnik AP doma. Pa jeste vi u nekoj funkciji u toj partiji vašoj, da ste vi na neka velika funkcija, ako što nisam, ja sam član. Nisam čak bio član i pokrajinskog odbora SPS-a. Posle sam bio član pokrajinskog odbora SPS-a, bio sam u dva mandata. Bio sam predsjednik mjesne zajednice. E, to je najveća funkcija. Kad te komšije zovu i mole da budeš predsjednik. I kad ti istekne mandat, oni te ponovo mole da budeš ponovo predsjednik. A sve ostalo mogu da te postavljaju. Jel ima nešto što ne smiješ da ispričaš? Ja sam sa Miki Marjanovićem mogu da pričam po 4 sata. Ja sam mogu da pričam sa ljudima iz te službe. Pazi da ti kažem, Kapedom je država. SUP je država, UDBA je država, vojna obaveštajna služba, kontrolor, to su države. To pričaš ili tako ili ovako. To nema igranja. Sve države tako radi i sve funkcionišu. Ja nisam to, ja sam rekao, meni Haški tribunal kaže, vi ste oslobođeni čuvanja državne tajne. Pa nisam ja učestvovao nikakvim tajnama. Ja sam sve javno uradio, sve pričam javno. Bože, sačuje da to... A šta je to tajna danas? Nema tajne. Sve se zna. Pa ono već neko zna, to što mi sad pričamo, to već neko može da zna. A mi ne pričamo ništa loše. Pričamo čak za nauku drugima. I kao upravnik AP doma hoću da poručim i ovima i onima da su ipak državne institucije, da su to ozbiljne institucije, da tu niko ne može da stane na put tim institucijama i svačiji interes, kao što je interes bio Ivanovića da sebe prikaže ovakim i onakim. Nema što, brate. Zna se ko je ko. Ja sad znam da će poslije ovakvog intervjua biti jako mnogo kritike, jako mnogo, ali mi pričamo normalno. Mi nismo se dotakli KP doma kao moćne institucije u privredi. Mi, kad pogledate ko je taj jedan KP dom, ko su ti ljudi koji tamo rade i koji se sreću svaki dan sa ljudima koji su ubice, razbojnici, siledžije, prevaranti, onda on dođe, pa zašto nemaju svi beneficirani? Pa nemaju. I tako. Onda je bilo primetbe, pa kako sam mogao da izjavim da neko dobije i batina u zatvoru? Pa ja kažem, pa ne nose
ljudi u KP domu palice da bi se potpisivali, ne nosi policija palice da se potpisuje. Poštuju kućni red, ljudi poštuju. Nikom nije danas stalo da nekog maltretira ako je on korektan. I svi traže da bude neki mir i red, pa i u državi ako je mir i red, što bi policija nešto intervenisala. Posle oslobođenja 5. oktobra krenulo se na Narodnu banku, na Skupštinu i na KP dom. Na Carinu. Na Carinu i na KP dom. Istog momenta na KP domu. Iste momenta na KP domu. Zašto? Taj koji to planirao, on je znao da tu postoji neka oružana sila. I nije slučajno što su napadi bili na KP domove odmah. Jer tu je bila neka oružana sila. Ta oružana sila je straža. Pa da vam kažem, 220 naoružani ljudi, to nije malo. KP dom imao naoružanu silu i sad dobro naoružan. Ali za naše potrebe. I 5. oktobra kad su nas oterali, ja sam napisao jednu informaciju strogo poverljivu i poslao vladi i rekao sam da se sprema pobuna na KP domu, da će biti širi razmjena i da to oružana sila KP doma neće moći sprečiti. I rekao sam da hitno mora da, pošto su mene odmah pomerili, kao ugrožavam bezbednost, došli su drugi na vlast, svi slobodni ljudi moraju aut, jer sam to neće valjati. I tačno 6.11. izbija pobuna, izbija u Nišu, Požarevcu, Mitrovici i ostalim zatvorima u Valjevu. Onda su tako neko mislili da sam ja imao u svemu tome udela, što nemoguće, ne može jedan čovjek to da napravi, bez obzira ko je. Što ovi drugi kažu, pa kad tribu sklonimo, onda šta nam je zatvor u Novom Sadu ili Zrenjaninu. Tako da je to organizovano i onda sam tu noć, kad je izbila pobuna, imao dva poziva, zvao me ministar Velja Ilić. Prestavi se Velja Ilić, pa si znam ga po glasu. Kaže, gospodine Prvenče, mi smo čuli o vama da ste bilo sposoban čovjek. Vi treba da se vratite u KP dom da ugušite pobunu. Ja sam, gospodine ministre, ili gospod Velja, ne znam šta sam rekao, moj ministar, Dragoljub Janković, je mene udaljio s poslova 6. oktobra, navodno da ugrožavam bezbednost. Ne znam zašto mu je to trebalo, jer ministar Janković i ovi naši u ministarstvu koje ja pozdravljam i Zoran Stevanovića i celu ekipu, i Nadu i sve, oni su stalno imali neku bojazan i bili su u podređenom položaju u odnosu na upravnika KP doma Niš. U to vreme bio Đorđević, gospodin jedan, i gospodin Vičić, jedan dobar čovek, ako je živ, ja ga jako pozdravljam i mnogo ga pozdravljam, i ja u Mitrovici. I mi smo bili sive eminencije. Mitrovica, država. Niš i Požarevac. To što smo mi dogovorimo, to je to. Ovi ostali su savjetnici, to doći kod nas. I kad Zlatko Nikolić, doktor, sedne na moju fotelju, jer sam, gospodine Zlatko, za tu fotelju sam se krva uborio, moram vas, ustanite, sedite tamo. Razumem, kaže. I ustane čovjek. Ali bio mahir, sposoban. I Zlatko Nikolić, i Zoran Stevanović, i cela ekipa u ministarstvu bili su sposobni. Mi smo funkcionisali. U 3 sata posle ponoći zove ponovo Velja. Jakšan, gospodine Veljo, pa recite našem ministru Jankoviću da povuče ono rešenje. Ja se uključujem, ali je već kasno. Već je kasno. Počeli su da goru. Gore KP dom Mitrovica, gore Niš, gore Požarevac. Sve gore. Oni su mogli sve do temelja da zapale. Ali su stalno imali telefonsku vezu sa Beogradom i znali su kome se javljaju. Kad je to sve izgorelo, vi vidite goru KP domovi, dolazi ko ministar pravde, on je bio, da li je bio tužioc, kako se zove, Spahović. Baš bi volao gospodin Spahoviću vi da gledate ovo. Sead Spahović. Da, Seade Spahoviću, nikada niste bili u KP domu Sremska Mitrovica dok sam ja bio upravnik i imali bih šta da vidite. Ministar Janković je bio VD predsjednik Prvog Beogradskog suda kad je došao u KP dom sa sudijama Okružnog suda Beograd. On se meni 3 puta zahvaljivao za to što je video. To je uređena institucija, evropski nivo i niko nije imao primedbe. Od generala pa lekara... Šta je rekao ovaj? I Spahović dođe u KP dom kod on se golo, kaže, ovde očigledno nisu bili nikakvi uslovi za život. Napada mene. Pa što kaže, lako je mrtvo vuku da
Meriše, di si ti Spahović bio kad sam ja bio upravnik, da dođeš kod mene, a ne sad dolaziš kao neki kom ministar. I da pričaš o izvršenju i kape domu i da daješ mikrofon osuđenicima, ubicima, razbornicima i ostalim, da pričaju o upravnicima i ostalim. To nema. I ne znam ni di je sada. I volio bi da ga sretnem, da ga pitam. Bre. A zašto vi uhapšeni? 5. oktobra, 6. ujutru dole spod mene hapšeni. I koliko ste bili u zatvoru? Pa skoro 8 mjeseci u pritvoru. 8 mjeseci? Da. U Šapcu. Zašto? Pa bilo je prva optužnica je bila da sam učestvovao, da sam bio podstrekao, da sam podstrekivao pobune u zatvorima, pa onda je to propalo, to ne može. Onda je bilo da sam zloupotrebljavao položaj, da sam isplatio preko vremene sate ljudima koji su radili za vreme bombardovanja, da sam navodno uvećao koeficijente. Ako vi imate višu školu, nalazite se na radno mesto koje je visoko, ja vam priznam radno mesto to, što ni tačno nismo uvećavali. Druga stvar, da sam sponzorisao košarku, ja sam bio direktor košarkaškog kluba Srem Prva Savezna Liga, što su doručkovali, ručali, večerali u Kape domu, što smo islali u Soko Banju, pošto ja sam kao upravnik imao ovlašćenja, da gospodinu Mariću dam rešenje 7 dana Soko Banja, zato što Marić može sa svojim ugledom, imenom i prezivnom, da marketinški utiče na popularnost hotela Moravić. I šta je na kraju bilo? Na kraju je bilo suđenja, presude, bilo je 2 godine presude, pa je Vrhovni sud ukinuo, pa je suđen ovako, pa uglavnom to još nije završeno. I daj Bože da se završi za mene povoljno, jer za čega se meni sudilo tada? Ja ne znam, onda bi trebali sve direktore dosude koji su bili u takvoj poziciji kao ja. Zloupotreba službenog položaja. Što sam ja Marića postao u Soko Banju. To je ukinut, ja Marića... taj član je ukinut. Pa što ja znam, nešto jeste, više nije zloupotreba, možda je nešto za nas drugo. Uglavnom, ja sam, to je bilo posle 5. oktobra, evo to je 14 godina. To se tako razvlači. Valjda će biti kako trebalo. Ja sam to 8 mjeseci bio u zatvoru. Tako da ja znam kako je biti veliki upravnik danas, a znam kako je biti u zatvoru. Poštuju kućni red, svi su me poštovali, ja sam njih poštovao, ja sam bio u Šapcu ti 8 mjeseci. I ne mogu da kažem ni jednu lošu reč za te ljude, jer su ti ljudi, ti su ljudi. Ja sam i čak, bre ljudi, vi ste stražari, šta vi radite kad ništa ne radite? Sedite tu i igrate karte, ne može. Ja njima kažem, vi ste sad stražari, vatajte knjige i stražari da učite za stare stražare. Vi, stari stražari, da učite za nadzornike. I dođe meni upravnik, pa kaže, trio, nemoj da mi rukovodiš iz zatvora. Ja kažem, čoveče, pa mladi ljudi, zašto? Pa neka uče. I ja sam se školovao uz rad. Prema tome, jesam, bio sam, ne stidim se, za čega sam suđen. Suđen sam i za iglice. Eto. I te iglice sam ja delio... Recimo, gospodinu Mariću, posjetite Kape dom. Normalno. Neko donese viski, neko donese ovo, ja vam dam vešalice. Imao sam 5 iglica koje sam podelio mojim doktor kad išao u penziju. Ja sam 8 mjeseci bio u zatvoru za to. Nema što. Pa ja kažem, vi sudite meni zato što sam radio. Ja sam mogu i da ne radim. I ne bi išao ni u Francusku, ne bi išao u Alžir. Jednostavno to. Nije nigdje rečeno triva uzo. Ne. Zloupotreba službenog položaja. I Vrhovni sud im kaže da sudija treba da promene mišljenje. U ovom slučaju, neće sudija promjena mišljenja. I to je tako bilo. Ovde u Srbiji niko nije uhapšen i niko nije osuđen zbog nerada, zbog nesposobnosti, zbog... Ne. Jedino su na udaru oni koji nešto rade. Pasti, ja sam stvarno radio i svi znaju da je Kape dom stvarno radio i da je to bilo ugledna firma. Znači, možemo da kažemo industrijski, poljoprivredni gigant.